I evo kao što možete da vidite, Selo je imao izvanredno veliki skok. Pogledajte, on je krenuo ovde sa ove neke minimalne cene koju je imao $2,05 i cena je polako rasla i onda se desio ovde veliki pump, cena otišla čak na $5,218. Znači Selo je napravio gotovo 2,5x. To je retko koji napravio. Ajde da ga uporedimo, čisto da vidimo koliko su drugi coini napravili. Evo ga Matic, kao što vidite posle svog all time high-a on je padao i pao je sve do $1,245. Posle toga imao neki rast, ali taj rast pogledajte dokle išao. Nije napravio ni 2x. Evo možete da pogledate. Znači on je pao odavde do ovde, tu nema ni 2x. Ajde da vidimo još neki. Evo ga i čuveni Fantom, pogledajte, on je sa nekih velikih cena padao i evo ovde je pao na neku cenu od $1,03. Posle imao skok, evo skoče otprilike do ovde do 1,67. Znači nije napravio ni 2x. Ajde da vidimo još neki. Evo je Solana, kao što vidite Solana kada je krenula da pada sa svog all time high-a, ona je padala i evo da vidimo dokle je pala. Pala je ovde do $75 otprilike i onda je krenula da raste i imala je rast sa $75 porasla otprilike, evo kao što možete da vidite, do oko $143. Znači nije napravila ni 2x, evo da vidimo precizno, porasla je do 143,51. Evo ga tu Javax, kao što vidite Javax je krenuo sa neke visoke cene od $147 da pada i u onom velikom padu, evo vidite on je pao otprilike, evo najniža mu je cena bila $52, 52,95. I onda je krenuo da raste i evo porastao je do 103,62. Znači od 52,95 do 103,62 to nije ni 2x. Kao što vidite ti nahajpovani coini nisu napravili ni 2x. A ja sam vam uvijek govorio da trebate tražiti coine koji nisu u hajpu i da ti coini mogu da vam donesu najveće profite. I to je upravo i Selo pokazao, eto vidite. Selo je padao u tom svom padu, pao je do 2,05. Ja sam vam čak i snimio da mi je order na 2,2. Pre nego znači što je pao na tu nisku cenu i rekao sam vam da mi je Selo favorit za kupovinu. Kada je krenuo još na dole pad Sela, smanjio sam order sa 2,2 na 2,1, uhvatio gotovo samo dno i posle kao što vidite, evo Selo je rastao sve do 5,218. Znači Selo je napravio 2,5x. Dok drugi pričaju o Fantomima, dok drugi pričaju o Avaxima, dok drugi pričaju o nekim drugim coinima koji su u hajpu, ja gledam da izbunarim za vas neke nove projekte. Neke projekte koji možda nisu novi, ali koji nisu u hajpu, koji tek treba da budu u hajpu. I evo upravo i Selo je odličan skok imao, naravno imao i ranije skok evo ovde i tu ste mogli da uzmete profite pa da ovde ponovo uđete. Uma je imala skok od preko 3x i tu vam je također donela ogromne profite. E sad, šta ja hoću da kažem? Kada je Selo napravio ovde veliki pump, ja sam odlučio da jednu količinu Sela prodam na određeni ceni i posle kada se vrši dump da opet uđem u Selo, a da taj profit uložim u neki novi coin. I to sam i uradio. Evo ovde kao što možete da vidite, ja sam prodao Selo po ceni od $4,598. Prodao sam određenu količinu Sela i posle sam ponovo kupio tu istu količinu Sela po ceni od $4,367. Naravno, pošto sam istu količinu Sela kupio po niži ceni, meni je određeni deo novca ostao kao profit. Ja sam taj profit uložio u jedan drugi projekt. Tako da coine tog drugog projekta smatram upravo profitom u ovom tradu i smatram da sam njih dobio kao profit za ovaj uspešan trade. Ti drugi coini koliko god u budućnosti da vrede, oni su znači čist profit. Oni ako skoče, to je profit, ukoliko i cena padne i 20, 30, 40 i 50% opet, koliko god budu vredeli, oni su sami po sebi profit. A taj drugi projekt u koji sam uložio svoj novac je Umbrella Network. Evo ovde kao što možete da vidite, kupio sam ga po ceni od $0,1224. Ajde da vidimo kakav je to projekt. Naravno, pošto je sad pad na berzi i drugi coini su u padu, pa je on u padu. A evo kao što možete da vidite na market capu je oko $8 miliona. U cirkulaciji mu je 74 miliona coina. Ajde da vidimo na CoinGecko. Evo smo na CoinGecko. Ovdje piše da je u cirkulaciji 163 miliona coina i da mu je market cap samim tim veći, odnosno $19,9 miliona. Tako da kada gledate neke coine, uvijek gledajte da uporedite oba sajta. CoinMarketCap i CoinGecko. Jer često se dešava da neko od njih ne ažurira redovno podatke. Na prvu, projekat deluje zanimljiv. Ima mali market cap, ima max supply. Ajde da vidimo dole gdje može sve da se kupi. Kao što vidite, može da se kupi na KuCoinu. To mi se također sviđa, što znači da je otvoren šire krugu potencijalnih investitora. A to također znači da ukoliko je tip tog projekta zadovoljio uslove da bude izlistan na KuCoinu, isto tako može zadovoljiti uslovi na nekoj drugoj berzi. A izlistavanje na nekoj drugoj berzi može mu doneti dodatan skok cene. Ajde da vidimo na sajtu kakva je situacija.
Evo smo na sajtu. Ovo je kao što vidite Oracle projekt. Naravno znate svi da je tu link najjači ubedljivo Oracle projekt, ali iako je link ubedljivo najjači Oracle projekt, to ne znači da tu ne mogu da budu još neki projekti na tržištu koji će također raditi odlično svoj posao i koji će također se moći razvijati i biti uspješni u budućnosti. Kao što vidite, oni obećavaju sigurno donošenje podataka na chain. Također kažu da su prvi stvarno decentralizovan Oracle servis koji obezbeđuje nisku cenu, masovnu skalabilnost i sigurnu soluciju za smart kontrakte. Evo možete ovdje vidjeti šta još se piše, ovako na prvu deluju izuzetno zanimljivo. Ajde da vidimo još kakav im je tim. Evo im ga tim. Tim deluje ozbiljno. Nije tu da kažete da se skupilo 2-3 čovjeka, 2-3 neka skamera, pa sad oni nešto prave neku prevaru da pokupe novac i slično. Ipak je ovo ozbiljni tim ljudi, koliko sam ih pratio, rad ozbiljno na projektu, projekt je aktivan, ima dobru ideju, a da li će uspjeti da ostvare svoje ideje i koliko će u tome uspjeti, to ćemo vidjeti. Eto, uložio sam i u njih, ja volim tako da ulažem u neke male projekte. Ono što je najbitnije je da sam ja vama naglasio da sam tu uložio novac od svog trejda, pokazao sam vam trade. U ovakve projekte ja ne ulažem da bih prodao na 2x, 3x, 4x, jer ukoliko hoću 2, 3, 4x, u tom slučaju ulažem u mnogo sigurnije projekte. Ovakve projekte kupujem novcem od trejda ili novcem koji dobijem kao kamatu i njima dajem šansu da naprave 10 plus x. Da li će napraviti, vidjet ćemo. Možda hoće, možda neće. Neki možda hoće, neki možda neće. Tako da ukoliko mislite da prodajete na 2x, 3x, 4x, nemojte kupovati ovakve projekte. Također u ovakve projekte ne ulažite svoj novac, ne ulažite veliki novac, jer ja svoj novac, ja veliki novac, ozbiljan novac ne ulažem u ovakve projekte. Mora da se zna gdje ulažete velik novac, gdje ulažete mali novac. Gdje ulažete kada hoćete sigurnost, gdje ulažete kada hoćete malo više da rizikujete u potrazi za možda nekim malo većim profitom. Tako da, gdje sam ja uložio profit od trejda, ne bih volio da tu sada neko uloži neki svoj ozbiljan novac, koji može uložiti u neki mnogo veći, mnogo ozbiljniji projekt, odnosno koji je namenio nekom većem, ozbiljnijem projektu. Možete sami malo istražiti ovaj projekt, ja sam ga istražio koliko smatram da je dovoljno u odnosu na novac koji ulažem u ovaj projekt, jer meni se ne isplati za neki manji novac da ja njega istražujem 10 dana. I to bi bilo to u ovom videu.